Kućo, ja imam kući da idem. Sada vam čuje. Sada vam čuje. Ko je prvi dobacio? On je prvi dobacio. Ja imam kući da idem. Ti nemaš gdje da ideš. Ti potpuno pička najobičnija. Nemaš gdje da ideš. Je li moguće da ovo radiš? Da. Šta mi pokazuješ palac? Je li moguće da ovo radiš? Pa vidiš šta ti drugar kaže. Vidiš šta ti drugar kaže. U redu je spala. Ne, nije u redu. Nije u redu. Nema veze, borit će kuda. Zato. Neću njega. Ne, on meni dobacuje. Neće više, On meni dobacuje. Što uvek ja Dobro, da budem pametnija? Što? zato što pametno. Zato što ti pametno, hoće Da slušati. mu dobacim. Hoće slušati. Evo, pustite me da mu slobodno dobacim. Ja idem kući, a ja imam kući da idem. Ti nemaš kuće, zato se plašiš izlaska. Ja imam karijeru. Ja imam gdje da idem. Ti nemaš, zato dobacuješ. Ti nemaš kuće, nemaš ništa. Ti znajmo je stan od klubova i znajmo je stan. Nemaš kuću. Nećeš nikada imati kuće. Ja nemam te kuće. Danas si me šutnio. Šutnio me. Ne. Mene promoću. U redu je. Dajte mi da se odbrani. Dobro, neke se daj puta. Nemam kuće. Zato se plašiš da izađeš. Bolje ti je da budeš inac, nego da izađeš. Bolje ti je da budeš inac. Ja nemam kuće. Nemaš. Ja imam gdje? Ja imam karijeru, kuću, ja imam sve, mene čeka valjan, sjajan život, a ti trebaš da zaradiš, a nećeš zaraditi, šutno si me mnogo, tako da nećeš zaraditi, ostaćeš bez Sve molim, pošto me molim, kad se molim ja sunce, evo molim te. Jebem mater, kako si bezobrazan? Šta mate, ja nemam kuće? Šta ja nemam kuće? Evo jebi. Jel tebe dirala? Jest. Nisi vidio na žurci. Na mršu pičku materinu i ti Dino, svi molim te lezi, iskuliraj lezi. Nemoj davati bespotrebne komentare. Nemam kuće, nemam. Dobro, lezi sad! Daješ bespotrebne komentare, vidjeli smo svi šta si uradio, sad lezi. Leže. Ajde, zalegniš. Leže. Ajde, pismo sutra. Dobre, pusti. Jesam, pa šta? Alo, dobro, Pa šta? Dino, dobro, Dino. Pa šta, evo, bez kuće, pa šta? Evo, Ajde, gdje leži Dino? evo, nemam. Leži čoveč, okej. Leži, okej. Leži, spava, ja 20 pila, šta ne spavaj? Hajde, spavaj, hajde, spavaj, hajde. Denis, to što pitaš, kad 50 puta ti kaže, prestani se da više. Žena, zvani se, čovjek obraća na smrti, a sad plaćeš što? Hajde, znaš jedna riječ. Pa ti priča Denis. Denis! Sad spavaj, hajde, spavaj, odmah, hajde. Alo, spavaj!